200.000 gastarbajtera stiže za praznike u Srbiju. To je vest koju prenose medija. Sudeći po gužvama na graničnim prelazima, mnogi su već stigli. U program nam se ovoga jutra uključuje Saša Božinović iz Srpskog kulturnog centra Stevan Mokranjac iz Beča. Dobro jutro. Dobro jutro, i hvala Saša što govorite za naš program. Dobro jutro iz Beča. Eto, kažite nam kakve vi imate informacije, kod nas mediji prenose da 200.000 ljudi će doći u našu zemlju. Koliko je ljudi odlučilo da spoji praznike? Pa, dosta ljudi je krenulo za Srbiju. Primetio se juče da je mnogo velika gužva bila i ovde prema pravcu Budimpešte. I mogu reći da je puno, da se je puno ljudi odlučilo i za prevoz autobusima, tako da je bilo i pojačana gužva na autobuskim stanicama. I znači, dosta naših ljudi već u Srbiju, pošto je prošle nedelje ovde bio raspust za decu i on traje do srede, tako da je većina i dole, ali velika većina je krenula i u petak. Saša, ti si iz kog kraja Srbije i planiraš li ti da se uputiš put rodnog mesta? Ja sam iz sela Rudne Glave kod Majdanpeka i ove godine planiram, zato što smo mi vezani za tako delikatan posao, da moramo ovde da ostanemo. Ćerka mi radi u bolnici, a supruga u obdaništu i ja radim isto državne firme i ostaćemo ove godine Uskrs, nas ćemo proslaviti ovde u Beču. Sa našim zemljacima, naravno. E, sada spomenuli ste zemljake. Koliko u Beču ima naših ljudi, bar prema nekim vašim informacijama? Stvarno mnogo, možemo da kažemo. Pa prema poslednjim informacijama zvaničnim, znači negde između 150 i 170 hiljade Srba ima u Beču. Da, i veliki broj njih se uputio za praznike. I da li je to inače praksa da svaki odmor koji imaju gastarbajteri koriste upravo da dođu u svoju rodnu zemlju? I nekako nam se čini, bar ja imam dosta prijatelja koji žive na zapadu Evrope, koji ne idu na odmore, njima je odmor zapravo dolazak u Srbiju. Pa jeste praksa, mada je sve ovi poslednjih dve godine, ova pandemija koronavirusa i cijela ova situacija uticala na nas, gastarbajter, pogotovo ovde, veća nostalgija možda za domovinom, za ovom. I mislim da je ove godine, koji za novu godinu, još više ljudi krenulo za Srbiju, da naš praznik proslave dole u Srbiji. Saša, pomenuste epidemiju. Kakve su trenutno mere u Austriji i koje će procedure naši državljani morati da prođu pri povratku? Za ulazak u Srbiju treba im, je li tako, negativan test? Pa situacija je povoljna, ovde se smanjuju brojevi i od danas i ovde su skoro sve mere ukinute, osim što su ostale maske u ovim glavnim institucijama. A pri povratku kontrolišu ovaj PCR test, ali samo sporadično, znači skoro da ne treba niko više pri ulazku ostali PCR test ili vakcina je ostalo. Dobro, znači situacija je veoma sada, da kažemo, dobra u Austriji uopšte, je li tako? Jeste dobra i tako da su, kažemo, od danas su ukinute skoro sve mere, tako da više ni u kafanama ne treba testovi, ne treba maske, osim u Beču koji je ostao malo stroži, ali i Beč pušta polako. Kakva je atmosfera u Beču pred sutrašnji praznik? Pa mogu reći da se primeće velike gužve i da se stanje polako vraća u normalu. Veliki broj turista je primetan ovde u Beču i po informacijama što čitamo i što javljaju na televiziji, svi hoteli su popunjeni skoro do poslednjeg mesta, tako da se osjeća posle duže vremena na praznicima atmosfera ovde u Beču. Anđela je spomenula da ovi praznici na neki način dođu svim našim ljudima u dijaspori, ne kao odmor, već kao dolazak u povratak u našu zemlju. Da li to ipak može da se poistoveti? Ipak da je povratak nazad u Srbiju za praznike ipak neka vrsta odmora? Može se tako reći, mada većina naših ljudi dole u Srbiji, kuće su im prazne i ovo su im jedini trenuci kada dođu kući da nešto i oko kuće srede, da očiste i da ovo naravno da proslave naš praznik. A kažite nam koliko često uspeju, eto i vi koliko uspete često, a i vaši prijatelji i uopšte naši ljudi sa kojima razgovarate iz Srpskog kulturnog centra, koliko često uspeju da dođu u našu zemlju? Pa primjer, negde 4 puta godišnje dolazimo ja i moja porodica za Srbiju, a tu je prosek i ovi ostali. Znači, dođu za ove praznike, za raspuste, godišnji,
godišnju avgustu, julu ili za novu godinu. Znači oko 4 puta godišnje je prosek koliko smo mi dolazili u Srbiji. Jel nedostaje puno? To je ono što je najbitnije. Pa nedostaje normalno, nego sad kažem s ovim komunikacijama i sa svim ovim, često smo u kontaktu sa svojim bližnjima dole u Srbiji, mada i veće bliže Srbiji da možemo mi za vikend kad je nešto da smoknemo do dole. Znači nedostaje, naravno da nam nedostaje Srbije. Hvala Saša mnogo što ste ovoga jutra govorili za naš program i želimo vam eto da se lepo provedete u danima pred nama. Hvala i vama.